Dakle, čim se završi naša emisija, je film Naplata duga. Duga, ne druga. Što ću da vam kažem, zovite na 06-77-300-300, naravno da pričate sa nama, da glasate za highlight-ovi i sve ostalo, ali prije svega da učestvujete u kvizu. Večeras imamo takmičare za kviz, ali prijavite se već večeras za neke od narednih dana. Kako bi na vrijeme, zašto bi se sekirali, prijavite se večeras, mi kasnije vas zovemo, vi učestvujete u kvizu, osvojite lijepu nagradu kao što ste već čuli, Zepter Hotel Vrnjačka Banja. Mi idemo sad na sljedeći pregled dana i ubrzo se vraćamo. Sata i 59 minuta. Gledam i frizure. Vidjeli ste jedan jako zanimljiv klip odnosa Kristijana i Kristine. Sandra se prva javila. Sandra. Svega prvo. Mene najviše cijelog klipa interesuje, jel, mislim, nećeš ti to nikada priznaš, ali evo ja ću da pitam pa neko ode u vazduh. Je li ona tebe oralno zadovoljila kad si pogledao u kameru? Ne, ne. Bože, sad. Tako je izgledalo. Ja moram to da kažem što se toga tiče. Evo i Milica misli, to samo se smeje. Ne, ne, ja ne mogu, evo sad istim. Ne, bili smo više strani, papu. Najveću... Ne, bila si dole. Ne, najveću, ne, čujemo čoveka, tišina. Najveću ne. Moju ne. Istinu. Javite se da komentarišete. Ja oralno ne mogu da završim. Zato što imam u polnom organu samo 8% fizičkog osjećaja. I traum. Ok, tako je izgledalo. Znači, ne, ne mogu, to je zaista, bio... to imam najveći problem. Na psihičkoj bazi završavam. Ako nema presnažne emocije, čak ne mogu ni da... Dobro, to su sad neki detalji koji baš... Ponoć i 10 minuta. Kristina je meni rekla da više ne može da kaže da nije zaljubljena nakon te večeri. Tako je. Da, nakon te večeri. Posle toga smo Kristijan i ja... Jutro, to je jutro za slavljenje. Kristina je priznala svoju emociju. Nakon toga smo Kristijan i ja pričali, šalili smo se i Kristijan je rekao da je posle tog večeri zaboravila i svoju krsnu slavu i Svetog Vasilija. To mi je preslo. Pretpostavljam aludirajući na ono sa klipa što se vide. Kaže, to mi je bila preslava. Kaži za tvoje godine nešto. Zovi mene. Ponoć i 25 minuta. Nećeš da priznaš, a? Ajde, Kristija, ne priznala sam se nego da za džočitarstvo. Pogledaj scenu, kao da tamo se zabranju. Nemoguće. Da, kako ti ice. Vidim. A vidi ovo, ova ga stisne. Beži od mene, bežali te da Bog da. Ponoć i 34 minuta. Šta beži biti? Kristina, lako ćemo loprdati. Da li očekuješ da posle ovog seksa ozvaničite vezu? Milane, nije bilo seksa i mi nismo... Evo, to mene nervira konjima. A ti mi pleši. Kristina, stvarno želiš ovako da pričaš? Rekla si da ćeš biti iskrena ovdje. Još se smeješ. I prvi put kad se nešto desi da ćeš reći. Ajde, umuk mi više. Ne znam kako u principu da... Nisi ti nikom razira. Nadjece, tako ćeš sprečiti i da hoće neko da kaže. Umuk mi više. Dobro, vukla sam. Kristina! Nadjece, ćeš prestati. Mogu ja te zamoliti? Kristina! Mislim, sad je kao nervira nju moje ponašanje, mislim... Kristina, pusti sad Nadjecu, nije Nadjeca tema ove priče, opšte! Budi iskren. Pa daj, budi iskren, nisam dete debil. Ne mogu, Milane, kako se zove, da pričam ovu temu, stvarno. Ne mogu, ne očekujem ništa. Zašto ne možeš da budeš iskren sam prema sebi? Desilo se...
Pa dobro, bila je situacija tako kakva jeste. Mislim, šta da kažem? Šta da kažem? Koga, čekaj, te sramote ili se plašiš da budiš odbačena? I jedno i drugo. Ajde, Kristijane, molim te, ustani. Pa, tu je bilo nešto drugo, ali meni je neprijatno ja da pričam o tome. Kristijan je rekao da je ona otišla da skine trepavice, ali je skinula veš i od cele te akcije koja se dogodila posle toga, šalili smo se na tu temu, da je zaboravila sve tog vas. Znači, od intenziteta te akcije je ona zaboravila takve stvari. Tako da smo mi sinoć... Ja samo ću da kažem pravu istinu. Ona je ležala ovako, a ja ovako. Ja sam pitala Kristijana, Kristijan je rekao da je bilo seksa. Izvoli, što sad ne kažeš? Nadice, sedi ti. Nadice, sve... Sve je seks. Sve je seks. Što se tiče seksa. A, ti nisi ništa radio, a ona je radila sama, je li tako? A ti si to vidjela, jel? Jedan sat i pet minuta. Pa dobro, ja ti sad kažem, sad kad sam malo razmislio, ne paše mi to, ne odgovara mi to. Ne odgovara mi to, odgovara mi da se družim s tobom, da imam dobar odnos s tobom, da te zagrlim, da te podubim u obraz, da legnem pored tebe u krevet. A onda nema ni ležanja. Pa što smo ležali prvo dva dana, razumiješ, ali... Ja pa želim biti, smo jedno drugo. Ja želim biti s tobom, Mina, ali ne sada, nego kroz neko vrijeme, razumiješ? Kad se ja posložim malo u glavi, kad se ja složim, kad ja vidim... Nikad neću složiti, ti se slažeš u glavi. Ja vidim tvoje ponašanje. Od kad si ušao sa mnom u vezu, od prvog puta je. I ti se od tek tad slažeš u glavi. Sad sam složen sam sa sobom, ali nisam s tobom. Sad sam složen sam sa sobom, mogu iskontrolirati svoje ponašanje, ali ne mogu neke stvari u svojoj glavi. 1:16 Šta je bravo? A poljubac se potrema. Inače si štenje. Bože. Kristina! Ovdje se desio vaš prvi poljubac ili drugi? Pa ja, Milana, iskreno, kad je ovo bilo? Ja ne znam, ovo je kad je... Pa, Slamiđi šo. Milane, mi smo tu, ali stvarno smo se napili kao kreteni. Znači, tamo to nije bilo normalno. I ovaj sad, nisam odmah ni skontala, iskreno, klip, ako slučajno... Mi samo u šteku nismo nisam... bili pijani. Ovo sve smo nesto bili pijani. To, stvarno, ne znam. Evo, ne vidim, ovdje ne vidim. Ništa, evo, sad ću ja da kažem ovaj... Utorak ću ja napustiti Zadrugu. Što? Pa eto, zato. Ja napuštam u utorak Zadrugu i zdravo. Za žurku? Eto. Ja ću da napustim utorak ujutro, ću da potpišem i izlazim iz Zadruge, jer ovo je već veliki problem. Vi ne znate zašto, zbog drugih nekih stvari. Šta da radim? To je tako, to je moja odluka i neću je menjati ni pošto. A ja neću dozvolim da ode odavde. Prva neću ja dozvoliti. Ja ne dozvoljam. Ona kaže, ona ide za njim. Ja idem za tobom, odmah. Znači, gdje ideš ti, tu idem ja. Nemoš ona da ide pre mene. Pa ne, Milane. Jel ona će imati problem ako izađe pre mene? Pa ti ćeš ga rešiti. Ne mogu da ga rešim odavde, jer imam ja imam zajedno. Izaći ćete zajedno, šta? Ja imam zajedno ljude koji vole i Ivanu, vole i... Ma, brate, ja znam na šta misli Kristijan i celu priču znam, ali sa ovim sad moram da se izađe na kraj, mi sad ne možemo da... Ljudi, ovo je ozbiljna stvar, vi ste... Pa zato meni nije, Milane, zato što ja nisam u fazonu, kao što je, eto moram da pomenem, Maja bila prošla sezona, ona to je nekako ustala, bila izrevoltirana, nekako je to lako rekla. Ja, meni je žao. Evo
nemoj tako da mi stoji. Ne, pa ne hoću samo da... Samo ti kažem, nemoj da mi stojiš tako, tu izgledamo kao neki drugari. Pa nismo mi daleko drugari. Ajde, samo da ti pušti matricu. Pušti đavola, brate. Nemoj da... Stani lepo kao kolega tamo sedi. Kolege smo mi daleko. Kao kolega sedi. Ajde, sunce. Sedi tu bar. Eto. Tako. Bara, bar. Da. Edo. Ćemo dalje. Hoćemo dalje, naravno, zašto? Zato što imamo još dva pregleda da pogledamo, a već je, evo, to ono 25. Znači, 35 minuta do kraja emisije, dva što pregleda, dovodi do kviz, toga, da, 2 plus toga. 7, 11, uvijek standardno i... 20. Puštaj dalje, idemo. Jedan i 18. Zašto si onda sad napravila njemu ovako problem u glavi? Kako, Milan? Pa zašto je on sad ovako potišten? Ja mislim da to nema veze sa mnom, Milan. Kako? Ne, pa nije sa mnom bio? Ne, nego mislim da ovo zbog njegove situacije kući sad, ne zbog mene. Da, može. To je sigurno. Zbog celokupne situacije, da. Ja njemu ništa nisam ni rekla, eto samo sam prokomentarisala, pitao me ovaj tamo... On tebi pa... čak nijednog trenutka, sad ja sam slušao da, za vreme reklama, nijednog trenutka ti nije rekao što si priznala, da li si, nije, nisi da, trebala. Nije, da, nije. Nijednog trenutka, on tebe stvarno poštuje. Niti sam ja njemu, naravno, pa kao ja njega, Milana, niti sam ja njemu nešto ovaj tu... Zamerila sam mu. Sam ja, tešio sam ja dan. Da, sad sam gledao. Nije što šta. Stvarno si se iznenadio. Pa zato ga je volim. Idem ja u to. Molim? Zato ga je volim. Da rešim ozbiljnu situaciju i zdravo je. Zašto ga voliš, Kristina? Pa baš zato što je pažljiv, zato što je drugačije. Drugačije, to sam baš rekla Darku kad sam tvrdila, kad sam negirala na intervju da nisam zaljubljena, ali da ga nešto izdvaja od drugih. A to je da od mojih momaka prosto ja sam uvek nekako takmičila se sa njima i uvek sam ja uspevala da izdominiram i to mi ovaj, nije bilo interesantno. I niko generalno mene nije mogao da prati jer ja imam više godina nego što imam zapravo i prosto takva sam. Imam i tu neku mušku crtu. I životni crtu. Problemi, sve što te strašno u životu. Ogromne, to. To ja sam baš njemu danas rekla, ja mogu napišem 6 knjiga za moje 23 godine. Ne da sam bila uličarka, ne da ovo, da ono prosto, eto, porodica, situacija no, kakva jeste. I eto, on je jedina osoba koju bih ja mogla da pratim. Jesi maštala o zajedničkom životu sa njim posle zadruge? Da. 1 sat i 32 minuta. Znaš što bi ja volio da imam takav mozak? Pa bi. Jer ona, znaš kako njoj? Ona nema emocije, ni prema kome. Da, ona sve što ti znam, boli je da li samo da se je... Taj mozak u stvari dojaja mozak. Da, jo, kao Žiki. Kad si glup, ne, Žiki to uvijek. Da. Pa jeste te, bra. Ali ne menja činjenicu. Pa neće ti biti dobro kad budeš izašao napolje. Glupa si. Neka sam, neka sam. Ja ne mogu da lažem sebe. Glupa, luda. Imamo ludu, imamo glupu. Pa ćemo da mu donesemo guzu. Evo, gledaj, sliča se sliču u mraku je. Ali taj će su gledati glasani za najgluplju. Jer ništa novo. Ona si izgubila. 1:40. Idem da porazgovaram tamo, malo se malo nožbe, te da vidim šta ću da uradim. Ajde, polako samo, brate. Ti znaš kakva je Ivana, ona neće dati, ona mi ovako me maltretira, ona mi je mi davala druže. Dete da vidim... Kad... Zbog plesa, druža, ne? Ne zbog plesa, zbog trivialnih stvari. Imanje stvari. Zbog trivialnih stvari, u kući se posvađamo i onda hoće da zove interventnu, preti mi robijom, preti ovom, takva je, jebiga kakva je i... To se nakupilo. Samo nemoj ništa, molim te, bez mog znanja nešto, molim te, znaš. Šta? Pa bilo šta. Pa ja ako izlazim, ja ću da ti kažem. Bežim ili, ako mi ne otvore vrata, šta je meni problem, brat? U dve sekunde sam na... Ko da je prvi put? Istrčim, brate, do rampe i prvi auto i idem ja gde treba da idem. Ne, sedeću ovde, landaraću,
a napolje ne znam ni da li je dan, ni da li je noć. 2.05. Izvinite, u jednom momentu sam se usetio jako loše. Povređen tamo kod kuće, neko od tebe ovde. Razumeš mi, onda ispadam ja kao, šta se praviš ludi? Ja se nikad ne pravim lud. Znam šta sam uradio, šta nisam uradio. A znam koliko je tebi neprijatno zbog svega. Sve je dozvoljeno kad si zaljubina i kad voliš i tako dalje. I nemoj da se stidiš svojih dela ukoliko to jebi ga. Nisi trebalo oženjen ovaj, nisam ja trebao. Oženjen sam, šta sad imam? Ja ne mogu da se obesim ovde. Izvini za neprijatnost, stvarno je, osjećam se baš loše. Moram i toj ženi da se izvinim. Tom detetu koje volim kao Boga. Najviše. To je jedna draga devojčica, lepa. Daj. Dva sata i 35 minuta. Pa i meni, nego sam ja govno od žene. Radim sebi na štetu drugima. Šta je rekao? Mišel, hoću tebe da čujem. Ali odmah te pitam sada, kada je bilo, bila neka priča ovde, ja sam baš bio u emisiji tada, ti si rekao da jedini si ti ustao i rekao ja ne bi imao problem. Ja mislim da je bila ova, ono, imali ste, kako zovalo? Ne, ne, maca bio, znači to sam gledao. Tako je. Tako je, Alfa. Ti si rekao izbor, tako nešto, da. Da rekao da ne bi imao problem da budeš sa njom u vezi, samo da ti hoćeš vezu ovde u realitiju. Tako je, tako je. Pa ja sam rekao i... Jer si tad se držao toga, ovo se tebi desilo, pa desilo. Ti si rekao kad se desi, ako se desi, desit će, evo desilo se. Tako je, ja da imam problem bilo kakav sa njenom prošlosti, prošliću kako god, ne bi se sa njom poljubio, ne bi bio prisan onako sa njom, ne bi spavao sa njom. Niti sa bilo kojom devojkom, kako ovde, tako i napolje. I imam potrebu da kažem još jednu stvar. Čeka da čuje Mišel, ljudi. Mi je žao što možda sam po prvi put prokockala. Hvala. Šans. Da. I želim da ti se izvinim. 2 sata i 46 minuta. Mina, ako si ti meni zakoneš u vrata, ja tebe volim. Da, ja sam rekla da te volim. Pa ja te volim. I govoriš da se želiš... Pa ja te volim na bolestan način. I govoriš mi da se želiš maknut na taj način sa Mišelom, da nađeš normalan neki put, da ja i ti nemamo odnos. I ona je meni rekla za Mišela. Bila ne meni ovo sprdnja, evo da ti kažem. Sara. Da. Ne, sa sprdnja. Tebi sam ja sprdnja. Kuneš se u brata. Pa kunem se bre, u šta hoćeš. Ti si meni sprdnje pruže. Pa vidi, mogla sam da te vrtim još 20 dana vano. To ti je sve za ono od onaj petak. Kako si mogla da me vrtiš ako sam se ja vano? Vratila ti je za petak. Tako je.